Poštovani predsedavajući, ja bih takođe ukazao na povredu poslovnika članova 106 i 107, jer mislim da u kontinuitetu predsednik vlade Republike Srbije Ana Brnabić vređa dostojanstvo Narodne skupštine Republike Srbije i ne govori o tačkama dnevnog reda, koje su, to je tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Naime, ona to radi na nekoliko načina, ja ću probati da vam to, na to skrenem pažnju. Prvo, ona ne odgovara na pitanja narodnih poslanika. Dakle, ona priča o svemu, svemu onome što je narodni poslanici pitaju. Druga stvar, ona komentariše rezultate izbora, a sama nikada nije učestvovala ni na jednim izborima i ne vidim otkud je pravo da komentariše ona rezultate izbora. Došla je na vlast u Srbiji, a da nikada nije dobila podršku građana Srbije za to. I treća veoma važna stvar jeste da smo je čak uhvatili u nekoliko navrata da govori neistinu. Kada je rekla da u vreme kada je u Agenciji za privatizaciju bio gospodin Siniša Mali nisu izvršene pljačkaške privatizacije, a izvršene su. I kada je rekla da su komisije o njegovom doktoratu radile svoj posao, a nisu radile svoj posao i nikada nijedna komisija nije donala nikakav zaključak. Dakle, ovo je zaista prevršilo svaku meru. Dakle, ja razumem da mi kao narodni poslanici treba da poštujemo predsednika vlade kad dođe u parlament, to je potpuno u redu. Ali bi morao i predsednik vlade da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Dakle, ne može da govori neistine, ne može da govori van tačke dnevnog reda, ne može da priča o izborima na kojima nikada nije učestvovala i da glumi nešto što ona nije. Izvor njene političke moći nalazi se na Andrićevom vencu. Ona nikakvu svoju političku moć i u tom smislu autoritet nema. Ona je postavljeno lice od strane nekoga ko jeste pobedio na izborima, ali to nije ona. Izašli ste iz materije povrede poslovnika. Evo, samo sam želeo da ukažem, poštovana predsedavajuća, na ova kršenja poslovnika. I prešli na polje.